to ono je cijeno moje, evo je, moje ovako kako kuća nosi i ova šupa. Et, živim ja sa sinom, a jedan mi je dol u dujama, čovjek mi je umro, evo sad će 8 godina i imamo tu minimalnu ja penziju, a sin mi ovaj to živi sa mnom, nema on ništa. Znaš, a on to imao, on je dol u dujama, dal ga u centar duje, evo 6 godina. I je tako. Ako ova drva pišem preko penzionera, pa se odbija, znaš. I a ti platiš kamion i rezane i sve. I eto, tako. I a kičma me boli i nisam dobra zdravlja. A podjesta maraka da nem za lijekova. Šta ću makar kad ima penzija se more kupi lijekovi. Eto, tada ti kažem. Terem, veša je, aj sad je došla, iša uzimala neke lijekove, kad ti dva onaj nas taksista dovuko i eto. Pa nemamo vode, znaš pa ovako kad dođe ujak mimo. Moja kuća, moja župa, imam jednu kozu i jaricu. Šta imaš, šta se radi? Ja, Tomir, ovaj komšija. Je, tako. Ima u mene sin u kući. O taj mir, sad to vas zvao. Evo mene, evo. Ja, on mene, vam. Ne čuješ? Ne čuje on nikako, trebaju mu aparati. A ne čuje nikako? Nikako. Šadi? Mir sad. Drago mi. Nikako, Boga mi jedno vidio ti, trebaju mu aparati, su naručeni tamo. Aha. Poslato da se ja kupe, znaš. Ja ne ti ima, me boli. Padavić imam. Je, tako. Sad ćeš. Hajde Buna pričaj sad. Evo, evo, nek završi posao, nek završi posao. Ja, evo, sad ću. Pričat ću, eto. I je tako. Živi se, valja se živiti. A opet, sad ćeš, eto, tako. Najgore, to insan nije zdrav. Čuva, je koze njezne. Ma ja rekla sam ja njemu. Eno, čuju se. Pa čuva nju da pričaju. Čuju mene. Treba, to sam im dala. Položila im i to. I eto. Ma ima 9 godina kad je u mene čovjek. Bio, pa ja ne merem akurat, ono, ja rad. Et, hajde da ti ima insan, ne cijem da se zabavi, et. I tako. Et. I eto, hajmo da sad u kuću. I eto, ne merem bez topa. Ma, bilo drvo, evo sad ću aj vam da uzmem. Hajde vidimo i koze. Hajde vidi i koze. Pa neku stazu, evo, vidiš i koze, evo, ali malo začepjala kućem, evo, vidiš, evo, evo, vidiš, samo nimam da im pokidam. Ja ne znam, jelka. Ja, ovo mi je jarica od nje i eto, imam ovo, evo, vidi, eto. Jo, pa, daju mu jeka. Imao mlijeka, pijem, imalo je ovako, imao i sad po litre, skoro se ganjala, nema još mjesec. Dao mi čovjek jaca, otuda iskladnja i one se oganjale. Aha. I je podvoj jar, eto peta joj jarada, ja je odranila onaj i tako, et. Dobro, dobro. Ja, et. Da, ti s nju već nahranila, jel? Ja, dadnem ja noj, točno ovako i žita i sijena, a ono... Kuće pa ovako začepljala, pa vjetar nam bio bolan, pa sve, onaj,
odnjela, imam ja stav da čaču, ovako ovu motku nosimo kokuće i je tako, et. Probujem i skičmu. Skičmu, kroz, oži pršenovi, a ne smiju me da perišu, ali to već 20 godina imala tumor bolan od 5 kila i persala, da izvineš one ženske stvari, onda rotada onaj 27 godina i onda kasnije mi ošla kičma. I je tako, te veram, sa lijekom, a nalijemo bolan vode, i ovo je voda, i ovo, haj ti vam, nemoj se izuvati. I je tako, onaj, naš, imamo iz jednog brda, znaš, vodu nije graška. E, ovo mi je, vidiš, kupatilo, odniki. Unja, nemam ploče, ja sam ploča. A nema, nemate vode u kući? Imamo mi vodu, ima i mašina, vego nestane nam, pa nalijemo. Vidiš, ja. Po 5 dana ne bude, ja nema mokle, ići valja daleko, ići noći, da ne meremo ni ja, ni on. I eto, hajdi vamo, pa ćemo mi, eto. Ma, vidiš, ploča mi ošla. Ošla ploča, jel? Ošla, vidiš. U pločce, i garante. Ploča, bo, ošla sve. Ja, kad je u mene čovjek, a ovo se je radilo, prije 4 godine oni Hadžinski fond ovo je uradio, ova dva hodnika i kupatilo i WC vam i uzelo, tako skupili ono za Ramazan. Ja, naš ljudi i poslali i ovo sam uradila, naša majcare, a ostala mi od ta osoba, ima i od pločica, ima i urađene, samo je tu deta oše. Hajta, hajta. A ja, eto. Ja et imam penziju, on nema, Boga mi, pa ne znam sad kaže da li će mu šta dati te, onaj, a iza mene će penziju, sad bolesna djeca, najni hard, pola onom, pola njemu, kad ja umrem, penzija, imam ovu minimalnu, koji svako, onaj. Gdje je ovako sad, znači došao sam. Kod porodice Husić, je li tako? Ja, Husića ima i sin Mirsad. I sin Mirsad. Ja, ona je to rekla sam ti dol. Kako se ona je zove mi sin? Nermin Husić, on je u centru Dujama, dol. Da, da, Rahima, koliko imaš godina? Pa, 57. A 67 god, 67 mi nastala 15. maja. 67. Sedma. Mirsa, koliko ti imaš godina? Ja imam... On je 81. 81. godina? Ja, ali... Ja sam kola udarla, ja sam imao potesnozdje na padavicu i dobijem tu. I onda nije, nije odnad... Kad si počeo probujeme ti imat najveći? Pa imao više od 30 godina. Znači kao dijete? Kao ja, dijete. Ja sam 80. Uopnje su mene kola udarla. Ja, udarla ga kolajno na onoj razpeći i hitilo ga, znači dobio, bio u komi. Svjetlo da upališ, da. Hoć. Ima, 24 sata bio u komi, kad su ga kola udarla, nije se mislio da će preživiti. Ej, moj Bože. A šta, i... ti je, šta ti je s Nermina? Nermin otišao, ako na živcima, i vodili smo ga ljekaru i počeo bježat. Testom, ovako pobjegne nam, ja sam njega, kad mi je čovjek, oni su tako, on počeo bježat. A koliko je Nerminu godina ti reče? 36, a mu je nastala. Mlađi od Mirce. Mlađi od Mirce, 7 godina. I onda taj centar i općina, i oto on je imao po 380, njega primao jedno 10-12 godina, e kad je trebalo da ide, ja ovu siromašna penziju sam tek bila počela, dobro, u mene čovjek umro, nije bio ošao u penziju, bio na bolovanju. I kasnije, do godinu dana, ja sam dobila penziju. I onda oni počeo onaj, on bježat, policija i ovi u socijalnom, i ja sam išla dol, odem ja ne ovako, svaku 3 mjeseca odnesem ovako, uzmem nešta, ako ti je ponuda, pa odem pa da ga vidim,
eto, platim kola, taksi, valjao da te sačekao, znao, tu je daleko, ali i eto. A kako je on, kakav je tamo? Pa nije nikako dobro, ali ne merem, eto, što bi ga malo dovela na vikend, 10-12 dana, iću me ovaj u centru, ne mereš ni sebi, za me traže, ako da me ko, pošto sam, eto, ne mere, nozam ja dimije, ali ne mere, više otišle, onaj, i kosti ošlo sve, vjeruj, eto, sad kad ti zvao, Boga mi, Bog nije šala, ja po 250, hvala Boga, imaju ta penzija da moreš lijeko, imam ja četvere, ovako dobijem, da. Da imam veliki šećer, dvoje za šećer i za pritisak, imam veliki i od srca, imam. Te četvere mi dadne ne plaćam, a ovo dadne recepe ti sebi imamo da ne vidim na ovo oko upala, ima 15 godina. Desno, jel? Ja, i desno, išla sam 3 puta snimati dol, jedno 2 puta na gradinu, a jednom ono na Simin Hanu, ovaj poslo me ovaj iskladnja, oni do, te domovi srede, znaš, ja sam otišla tude da snimim. Nisam imala para da platim, bilo je oko 1000 maraka taj snimak. I meni taj rekne doktor iz Siminog Hana o tom tude bolničaru. Povucite je sa sanitetom, a ja ću on dolazio, znaš, u dom zdravlje, za oči radio. I tako on mene to snimio i dao mi kapsule. Po 40 maraka, dvoj da pijem svaki dan po jedne. I et kaže, ne smiju ništa dijerat, suši mi se ova vena. U tu glavi? U glavi. Kako sam pala, onaj, ovako, znaš, ko, ono, i kičma, i onda oslabilo i srce, ko zeverala, znaš, čovjek dobio rak na plućima, 2 godine i 2 mjeseca, on je bolovo. Koliko on imao godina? Ma, 62. Eto, nije bio ni još on ni u penziju, on je ovo napravio, i ništa ovako sa zidovu kuću, i ovo smo kupili, i on je i vozio. A ovo sve na kupu? Ovo je sve ovako uzima, a to nije, on što je uzimao, to je... To se ne kupio ovako humanitarno. Ja, eto, ovako, kad je Ramazan nekad donese, prije 3 godine ljudi ovako na Hadžinski plon došli i snimili i onda oni su kupili i poslali, ja sam našla majstore i oni su meni uradili onaj ovo kupatilo i 2 hodnika i WC, imam ja vodu u kući, samo nema, znam, suša. Zna, nestane, jel? Nestane, pa moramo ih naljevat ovako po 5 dana, a ni to more ni ja. Eto, vjeruj, a šta ćeš? Pojačilo persu. I kilu ima 3 godine, a persu 5 godina si ja. Nisam znala, pa nije zaboljalo. Ja. A jel radiš ovako šta? Odim. Pa levak malo po kući, ne vrde mu ništa. Ali nešto me palo po padavica me obavlja. Malo padavica, ne vrde ništa. Ništa pa eto, vjeruj da sve ovako ovo su drva. Od 2010. ja ne čijem. Ja, a ne čije dvije, eto, sad su mu za aparate, predali su vodala ga, potuzli, preprošli mjesec. 2010. ja ne čijem i ono... 5 puta u žutu su snimao taj CT, snimao od te uši 2 puta i u dom zdravlja i na gradinu dol u evo, podru. Ja i GG onaj, dva stinka. Jet, tako. Da. Eto, ovo je, uzio je to sve humanitarno i od taj plazmu. A to plazmu. Tečić, u mene, cestići svojata ima 3 godine. A ti uzio... si porijekom svojata, jel? E, čovjek mi, a ja iz Gornje Lukavce, ja sam Sarajlicka, a on je u mene sestra udata, u mene čovjek iz svojata. Ali on je došao, mi smo došli u Angor 79. On se zaposlio u komunalac i vod bila jedna drvena kućica. I u mene čovjek kupimo mi. I da, nije bilo zemlje, evo vidi, joci, to imamo, et. I ajde on obori nekoliko smo stajali i on je tu, naš, pa zidu i on nije to nije nitao, naš, on je radio i ja ovako privatno, svašta sam ono, znala i kopati, kupati cijeno i djeci i ošala, svašta sam radila ono privatne poslove. A nije on mene, ali čabaj, znaš,
I tako... Sve drva na sebe vukla. Ja, i drva po 20 metara, on ovako zabere s kolicima, on nedeljom i subotom, ono firma nije rodla, zabere i ja vučem kad on ode na posao i dobijem ti tumor, 97. To je prije nego što on dobio? Jo, on je, eto, on je 2014. Ono se čovjek razbolio. Ja. I on je 2016. u martu mjesecu umro. A ti si 97. kada? A ja 57. dobila taj tumor i... Operisala, 3 godine nosila. Ja, i onda me operisali, odlazila krv, bilo došlo da umrem, plaćalo se u mene pamelija i dali mi krv. Kaže onaj najglavniji u Tuzli, kaže, nju ne smije niko persat, njoj se mora dat krv. I plaćalo se tad. I u mene ovi sestrici i vrata uzmu skupe i dadnu mi krv. I oni su platili onda, ali to se leži, to se perše, to sve su onda plaćali nalaz i to se vadi. I sad se, ne, i onda samo kišca nako bila, no, to je posljedno ono rata. Da, da. I tako... Ja, već bila došla, daj da se umre, otišla krv. I oni su meni onu punu kesu ako dali krvi. I onda su me operisali, ja sam ležala dol 15 dana. Oni su meni bili rekli, ali kačabajka te gonite nurza, kaže da ne smijem ništa od 5 kila. I ja sam se jednu godinu ovako čuvala. A počeo ono čabaj, ovako jedna plata bila, kasnije se rodio i Nermin, ovako sobu po sobu, digne se ono kredita, on dizu, znaš, u firmi, tri ramki, trebali. Ulago, nekad nađe majstore, on nekad zidu, et. Samo on je što se tiče ovako napravio ovo, samo bio je on i napravio i kupatilo i tamo su porce, ove su porce, on je ovo, znaš, uradio, nije, a ono su tam bile, su i tu porce, pa bile ošle. I onda onaj, ljudi i ova vrata bila ovdje skinuli, a on je mi, taj mi je sin bio ovdje, znaš, to je otišao... Nermin. I onda oni njega... Da, ja, ono želje zapolan. Ma on ovako, znaš... Ja, armatura. Yeah. Ja, a bila su i vrata, ona drvena, pa su oni... Bija drveni što, kad je skinuli, ja nisam ono čuo koga ja gledu. Jo, kad ona hoće vodi, hoće šta. Ja, on ne zna, on je to... Ko ja ne, ona, ja ne čujem da voćane. Eto, i sad sam... Ja, da on stane tam njima hrvu. Ja, on nije zna, još jedna tam soba, to nije kao noć, imao i tamo i špored i kauč i aj čovjek, jer on nije dao da se s njim, on je sam bio vode u sobi. I u mene čovjeka nije on mogu nestaviti živci, ta ja znam, ta ja nije ga djeru. Ima tu padat nekako te ište. Ja, i... A u mene čovjek imao motor, znaš, ono išao na poslu, dok je bio zdrav sa motorom, kasnije, hej, haj, nije odmah, nego išao je pješke, nego meno 10 godina, onda kupi motor, digne na kredit i ode do Žince, kupi. I tako on je, onaj, smozio se s motorom, nekad mu vozila smetala, nekad mu smetao taj, i onda nije on otišao dok je u mene čovjek bio, znaš, on je počeo dobivati od tu njegu, vodili smo mi njega i na psijatriju i psijatru, i on je imao redovno kontrole, lijekove, ali počeo bježat testom, i onda se oni pobojaše da će udarit će ga kola, znaš, naletit će na kola. Meni je lupo pokuć. Ja, i onda ga zadoše... A kad su njemu počeli ti problemi? Pa, inemu 6 godina imao, onoj, kad je počeo, nije išao ni u školu, kad je trebao u školu, mi počeli ganjat, to, da pregleda se, znao da ide u školu. Da, da. I ne mere. I bilo u domu zdravlja, onaj Žemal Šestan je tad bio psijatar, a dolazio i vod. I kaže on, on je teror, kad nađe ličnu kartu, nađe papire, on podere. I aj kaže, on došao vode, ovako dolazio taj Džemal Šetan ukladan. I on men kaže, ti moraš njega dovodit u dom zdravlja. Hajde ja ono dadnu oni papire, nije se plaćalo, ja samo platim autobus i ja odim.
I on kaže, ne mere on i u specijalnu, ne mere on, on nije nikako za škole, on je 100% naš invalid. I ja, i onda nije on odmah, nije se imalo para da on dobiva njegu, znaš, ni socijalno, nego kasnije, kad je to bilo para, onda oni njega metnu na 380, a ovoga još nisu, sad će ga, te čekaju te procijente, onaj, a penziju, posle moje smrti, njima oba dvojci, to je tako. Da. Sad, ti si dobao od čovjeka? Ja, od čovjeka. On je radio u, rad, u poslu, u komunalcu i u obavezi. Bio na bolovanju kad je umro. Tek bio počeo da ganja i umro. A Mirce, jesi ti išao u školu? Jesu, ja sam išao 4 godine, ali nije škola. Nije išao, ono, gubio ono pamćenje, znaš, školu. Ja, poslije... Teta me, šta mi se pitao, ja sam ovo poslao, šta piše. A nisam bio, znači, ja ne znam kako pita, znači. Šta piše, ne znam. I tako, ono, on, ja sam, zarati se i ja sam, ja, prestoću. Zarati se i onda nije, onda kad nije trebali ga unu specijalnu i nešta onda ne mogu da se zarati se da ide u Tuzlu, znaš, pošto išao ovde 5 godina, viču oni učitelji, on, ne mere on, još on ide u školu, ali ne mere da ono svača, znaš, da prolazi. Da, da. I kad je trebao, u specijalni ješ. U 19. godini ja sam se poslao, pošto je malo ko čitati. Ja, pošto sad malo ovako, ja. No, se i potpisao. Ter je ona Esmeralda bila bogata. Ja, oni, gdje ga oni čitaju. Ono je čovjek naš, bili televizori, pa je on ono dizu, daš, mogu se na rote, on plaća, on i beko. Čekaj, moram ti reći, nije sad bilo. Da, nego on govori kako je čitao. Ja da, i ona je sad, Esmeralda, ona bila serija, ja odim na kuzem, moram čitajte, kaže, nekad hoće, nekad neće. Ja sam poslao, pa ja ne znam što piše, hajde, ogromno slikali ga mi je, šta piše da piše. Ali ja sam malo sam gledao, kad je ono me lesio, je, kad su nešto, ono, ne znam šta je bila. I onda imam i hasmu, imam i brojitic, išla sam i onaj bubanj, znaš, nisam plaćala, pošalje ovaj kad svaku godinu, još oni meni kontrolišu to snimanje pluća. Ali ja sad ne znam čitati. A 3 godine vukli, znaš, zakažu me to onu plavu, to, ja, i išla sam u taj bubanj, ne imaš, kaže, tuberkuloze, ne imaš te bolesti, ali slabi se, znaš, i onda dobijem ti astmu i bronhitis, koristim te pumpe i ovako se kontrolišem i eto. Dobro, dobro. A najgore mi ošla kičma, ošao mi organizam i ne dao mi da jedem, imam ja ovako, da se, ali ne da ošao više želdac, onaj, pa ovako mogu pomalo, onaj, ovako da jedem. A ja sad imam više pritisak, pa ne smijem slono. A 15 ima, da, lijekova u 24 sata. Šta si sad pio, koji je sirup sad ovo? Ovo je sirup, ne znam ja da čitam nešto za... Patuks. Ja, vidite, evo, ovo su mi zaoči dali. No, ovo je, evo, evo, sad mi dali. Evo, vidiš, ima još jedne, evo, vidiš, i ovo sve ovako, ovo sve kupuješ, vidiš. U tebe apteka čitala. Pa, eto, sad dala to maraka kad si zvao, sve, eto, sve ovo se valjaš platit. Sve, eto, da. Vjeruj, a ne plaćam, evo vidiš, ove ne plaćam i ove ne plaćam, to dadne doktor, ono mjesečno i ove i ima i da srce, evo, sve mi dadne i pumpe moraš kupiti, i pumpe. Jel ovo kupujete ili dobije? To država plaća, to država, to ne bi, on to dobije, to je da... A ovo za smirenje? O, to se plaća. To plaća. Boga mi, i ovo se plaća. I evo za padavicu, i to ne ja, plaća. Ja, ovo ne plaća, a samo ove plaća, a ove ne plaća i ove. Jesi. Ja, to da država će tako, ne mere skupiti, kad bi čio, ne mere mora doktor napisati onaj duplikat. Specijalista, da.
Ja moram, evo, ja bez da volim uspavati. Ja, a evo i sad mi dao, eto, ne merem da spavam od 3 miligrama, ima jedno 4 mjeseca mi dao, ja otišla, neko daj mi bolan, ono, naš bolovi me zauzmu, ne merem da spavam, opet reko malo, ovako, a 15 komada, daj 4 sata, ja to moram, evo je 3 put, naš, pijem, imam veliki šećer. A ove po jednom i ove po jednom, ima još jedna kutija, to po jednom. A ove 3 put, ona eto doručkovala malo i popla, a ovo su mi od očiju, ovo je od želca. A ovo je ovako kad te stomak boli, moraš kupit, znaš, i ovo, isto sve, a ovo mi je ovaj aspirin od crca. Ovo je za živce. Ja, to mi je dao za živce, sad kupila, znaš, ali on mora napisa, ne spi. Mora sve se napisa. Ja. A tamo na koze, kad si to počeo držati? Pa, bio u mene čovjek i on je ležao u Slavinovcima. I tad nije se kontrolico, nikad ga nije boljalo, on je rodio na čistoći, znaš, tovario smjeće, čistio one ulice, kopao kanale i njega ti zaboli, pripremio smjeće, vamo, zvala se Tita Mašala ulica, ona srednja od pilane, kad se skrene, pripremio. I tad je u njega otkazalo. I nama kaže Slavinovci. I njega je sam teto zvuku u Slavinovce. I dolu su mu otkrili, on je bio 3 herte. Ali nije brzi. Kaže, imaš ti, kaže, on je pušio, nije pio. Kaže, potio sve svaki Ramazan, a jes puno pušio. I kaže, imaš ti rak na plućima. I otpuste oni njega, i onda po bolovanju, hajde onda svake komisije valjalo svakog mjeseca ići na komisiju da dobije bolovanje. A sve valjalo ići u Tuzlu, nod. Oni da... I kad je, on je imao 37 godina radnog staža bez bolovanja. Da. Kaže, moreš ti u penziju, samo, znaš, valjalo čekat. Znaš, oni su predali te papire, da, a on je jednako išao na komisiju da mu daju ono po 300 maraka, kad oni njem davali, ali valjao ići pod oznake, nosi tu firmu i on je morao na četvrti sprat ići, ali ne mere, znaš, oslabilo, on je došao bio, nije on bio ovako, on je bio ovako pun, ali ponizak. On je imao tako oko 70 kila kad je bio zdrav i kasnije ono nje jelo unutra, jelo, dođe ti na 25 kila kad je umru. A što se tiče ovo kuće, Boga, on je iz polja, samo jesam brata, uzeo mi bratić, ovako oni kad mogu, tadnu oni meni uzmu, evak nekad kad mognu, ovako ako onaj oša mi vrata, ba bila ona kafe na Enohinu tamu zašupu. Turska ona vrata. Da, Turska, u mene čovjek uzu, haje izišlo. I ne mere zaklope se. Kad jednom oni meni ovako došli u godini kad mogu, kaže, ne mogu da je. Kad on ovako zna da radi to dolu žvincama u Tuzli, vala on uzije mjeru, kaže, on se sastavili, kaže, lani mi metli ta vrata na i tako, et, ne, moramo va ne mereti ovako, a koze, Boga mu mene čovjek rekne njemu, kaže, pi kozije mlijeko, i on je tad uzao kozu, 200 eura dao za kozu, 100 eura dao za kozu, a jesem muzla. I onda, ja ne mogu, bio, cijel on meni, ja jednom bila prodala, a ne mogu ja bez koza, ja odrečim. Ajde, bojala se u mene sestre, ma ne mereš ti, kaže, će sam ovu bolesna. Rekao, no, taj, nemojte mi bogati, djerat makar jenu i jaricu,
sam da se imam nečijem, ako je vam mi dal, pa posijem sebi malo kompira, malo luka, malo bunarije, onaj, a eno on je išup, on je nešupe od zidu, a samo ja drva ovako pišem, odbija mi se posto maraka, samo za to što dobiješ naš onu potvrdu to naš godinu, a ti platiš kamion, e tu mi na automeraju i stovare mi balvane. I ovako nađem ja čovjeka s motorkom izreže, a najgore je to ovako ne merem ja, moram pomalo, ne da meni teško. I onda ovako sve platim, nađem ovako ljude, pa platim da se iznese, da se pocijepa. I et, ja, taču, ne veš tu 20 maraka metar. Ja, i onda, snalazite se. Pa šta ću? I... Eto nije i ovako, i pocijem sebi, evo vamo je za one šupe, eno iz ubreta, i nosila sam, ali pomalo, eno ima još, ja. Potorim, a ono i sjence moje, gor ovako ljudi mi dadnu, ali platila i kosacu, i ja sam nekako s njim prevrtala, ali nije mrsti ni na tovar, ni, ni sadjeti, da, i tako već. Ništa, evo, bio sam, evo, ja. Ako onaj ko, recimo, ako neko vam hoće, doći, obići vas malo, ako hoće ovako nešto nekad pomoć, može vam doći, ali tako mi je? More, ja! Koja vam je adresa ovo, ima li neki ulica na... Ulica Vita bez broja. Eto, ulica Vita. Ja, ovo se zove... Kladanj. Kladanj, ono pripada kladnju, samo eto ovo i prije dali. Znaš li broj telefona svoj na pamet? Znaš li na pamet? Ne znam. Beli ima da ga reko, da nam ga kažeš na kameru, hajde napisat ću ja broj telefona na ekranu. Ja, on imam to da... Imam ja tvoj broj Mirco, ja sam zvao. Zvao je, imam... ne znam da reknem. Nije problem, eto ima. Ja, ima, ti napisi jer on ima ovako papir, on ne zna, ovako et. I šta ćeš? A ja imam broj što sam ima, tebe zvao. Ima, et. Ovaj, imam ga evo i napisanog. Čekaju, možda će mu nešto malo i dati, ali čekaju, znaš, do te moram pola ja, pola za aparate, pola on. Da mor sada uradi poća tam na sredima. Pa dobro mi sada, evo, ko mogu ti? Ko bude mogu, nek vidi, znači, ja. I može vas nazvat na broj 062557, čekaj, može vas nazvat na broj 062574735, ulica Vitalj, BB, ja. Kladanj. Ja. Znači, evo mene ovdje kod porodice Husić, tu je znači sin Mirsad, drugi sin Ermin je u Dujama. I evo, stara majka koja se brine ja. O svemu, što bi rekli. I ne samo o sebi, znači, i o sinu, i o kozama. Ja, ja Mirsad, evo bio malo, odo dalje. Hajde to, hvala ide. Odo još ljudi da obiđe. Ja, hajde to, hvala ti, da dragi Allah te nagradi. Čućemo se mi opet telefona, ja, hajde da vidimo šta ima novo, kako je. Ja, et. Sve najbolje. Ja, hajde ti, eto. Da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.